Počnemo od jedne velike bitke koja se odigrala na ovim prostorima i koja nas i dan danas pritiska. Vi ste svi čuli, pretpostavljam, za Kosovsku bitku, je li tako? Sorba! Jedno od pitanja osnovnih, ko je ubio Murata? Izvoli. Mislim, nisam ja, ja se javljam da odgovorim. Odlično, da, dobro. Može? Može, izvolite. Ovako, ko je ubio Murata? Jasno. Ko je ubio Murata? Znam da ga je neko ubio, samo malo da se prisjeti. Ja sam od vas očekivao tačan odgovor, ali evo. Mislite ono, mala... koji stopa? Koji stopa? Pa to je bilo nekada stopa. Ali nije on ubijen, ne, nije ubijen ni stopa. Aha. Evo, pa mala, pomoć. Znači. Mala pomoć. Mala pomoć. Može da. Mala pomoć. Da li volite fudbal? Ja? Da. Čuj, volim, igram čovječ. Igram, i razumete se. Imam opanke sa kramponima. Odlično. Lajke. Volite fudbal, je li tako? Razumete se u fudbal. Evo, mala pomoć. Prvak države, a nije ni Zvezda, ni Partizan. Pa ko je? Obilić. Obilić? Obilić, tako. Evo, dakle, ko je ubio Murata? Arkan. Ajde, sedi, molim. Profesore, može jedna pitalica? Izvolite, kolega. Kaj kaže Beograđanka kad je kaže da ima lepo u guzu? Šta kaže? A jebi ga. Profesore. Izvoli. Mogu li ja nešto vam kaže? Izvolite. Znate li šta nama Crnogorcima čim se rodimo ture pod jastuk? Šta? Plan Beograda. Onu mapu. To kad dođete na studije da se ne vraćate. Ne, to, profesor, da se ne izgubimo u prijemu gradske. Šta je? Šta ste vi tako nervozni, kolega? A nervozan sam u pizdu. Nemirni ste nešto, hoćete da odgovarate, šta vam je? Nemiran sam u pizdu, mate. Da odgovarate da se malo smijete. Ma neću u pizdu, mate. Što da niste bolesni? Pa nisam u pizdu. A da se niste posvađali sa nekim? Ma kakvi u pizdu, mate. Da se nije vama čerka udala možda? Jeste u pizdu. Da nije možda za Crnogorca. Jeste! A u pizdu mater! E pa, odo i ja. A gdje ćeš? Jesu! A u pizdu mater!